Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje još jedno izdanje emisije Kafenisanje. Ja sam Snežana Nena Sokić i danas imam priliku da se družim sa tekstopiscima, da pričamo o lepim pesmama koje kasnije postaju, naravno, muzičke numere i čitav taj proces kako ide, čuću od mojih današnjih gostiju. Sa moje desne strane jeste gospodin Milan D. Šoškić, inače predsjednik Udruženja tekstopisaca za muzičko stvaralaštvo Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Naravno, tu su i gosti. Gospodin Milan je, naravno, doveo svoje kolege tekstopise ovde kod nas u studio, Branka Mihajlović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. I gospodin Zoran Marijanović. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Ste dobro? Do. Kakvu kafu inače volite da pijete? Dobro jutro. Dobro jutro kafu. Da li je to domaća, da li je to... Domaća. Vi? To nam je neka tema kada pričamo u kafenisanju, obično popričamo kakvu ko kafu voli da pije. Ono što mene posebno zanima jeste da li vi imate snimljene pesme. Sad, vama neće biti to prvo pitanje, pošto za vas znamo, da li bih prednost ako mogu Branki i Zoranu da mi odgovore na to pitanje. Branka će. Da li imate snimljene neku pesmu? Ne, nemam. Nadam se da će biti, ali za sad samo pišem. Da, imam inspiraciju. Vi? Ja imam dve pesme snimljene. Jedna snimljena preprošle godine, Uvek pijan, nikad trezan nije, posvećena jednom mom prijatelju, drugaru, koji je stvarno i pijan i nikad trezan nije. A ove godine na festivalu Uteksu ide jedna moja pesma, Devojka iz grada. Jedna jako lepa kompozicija, aranžman je uradio Vlada Todosijević. I ja mislim da će biti ovako... A peva je Marko Letić, da. Lepo pevljiva, čitka, jednostavna pesma. Vi ste do sada uradili mnogobrojne Uteks festivale. Koja je sada razlika između ove revije? Pa dobro, festival je uvijek takmičarski deo. Daju se nagrade, diplome, povelje, pehari, najbolji pevač, tekstopisac, debitant. A ovo je revije, opušteno. Nije takmičarski deo, nego dođu ljudi, otpevaju, druže se, upoznaju se s tekstopiscima, jer jedini način da se tekstopisci upoznaju sa izvođačima su društvene mreže i upravo revije ili festivali. Vi ste nekako, Milane, uzeli stvar u svoje ruke što se tiče tih pisanja tekstova i uopšte čitave, u ime čitave te vaše profesije, kao što jeste predsjednik Udruženja tekstopisaca. Koliko je nekada bilo teško ili lako tekstopiscima da dođu do izvođača i da li mislite da je, zahvaljujući vama, sada to malo, da kažemo, lakše? Pa dobro, ja uvijek gledam da tekstopisac bude na prvo mjesto, jer od njega sve počinje. Kao što i film počinje od scenarija, tako počinje i tekstopisac od teksta. Upravo ne tekstopisac, nego pesma. U ostalom, sad bi se slušalo da mi ne pišemo tekst. A da li dobijete poštovanje koje zaslužujete? Ne. A za to smo najviše mi krivi tekstopisac, zato što ne poštovimo jedni druge. I dalje vas ima, pišete i radite? Pa pišemo, mi ne zavisimo od drugih. Mi pišemo da bi se pesma snimila. Treba da se izvođaču svidi. Da bi se svidjela, treba da se lepo napiše. I to je sva filozofija. Branka, Zorane, ko je vam uzor od tekstopisaca? I da li u vašoj profesiji i delatnosti uopšte imate tako to, neke uzore? Pa, imam uzor. Prvo je naš direktor, Milan D. Šoškić, a drugo je stvarno Tešo Mrkonjić. Ne mogu da ne kažem, jer stvarno čovek piše i njegove pesme, njegovi tekstovi su izvanredni. Od kad vi pišete, Branka? Pa pišem od pred 3 godine, aktivno ovako, da negde to neko vidi to, ali pišem odavno. A kako ste to prepoznali da imate u sebi? Pa kad sam bila mala, prvo sam pisala pesme za prvi razred, drugi razred, a onda je krenulo sve od kad sam, mi je propao prvi brak. Iz neke te boli, da kažem. Da. I onda je desila se neka ljubav kod mene koja je bila 10 godina unazad bila aktivna, pa to je stalo, pa onda i onda nekih 6 godina je to trajalo, gde mi se rasturio i drugi brak i onda ja rešim aktivno da se bavim time. Da se venčate za tekstove pesama, da kažemo, kao treći brak. Jeste. Zorane, koliko vi dugo pišete? Koliko se bavite? Pa pišem dosta dugo. Više sam pisao poeziju, pa sam jednostavno iz te poezije došao do nekih rimovanja u poeziji, pa sam vidio da tu mogu da izvučem i tekst za komponovanje, za pevanje. Tako da mi to, da kažem, pošto... A ko je vama uzor? Pa veruj, nema konkretno nijednog, ali pratim sve ove dobre tekstopisce. Gospodin Milan Šoškić je jedan od tih uzora.
on mi je prihvatio u klubu Uteksa, ove, sve već od 2018. godine član tog kluba. Ove, sarađujemo, objavljujem pesme i u, na Facebooku, objavljujemo u našem... Jer vam je lakše od kad je Milan tu, imate udruženje, ima ko da stane iza vas? Pa ima, ima, daje nam tu neke smernice, uputstva, savete, da nas jednostavno usmeri u kom pravcu treba da, da pesma teče, da ima neki smisao, uvod, celinu. Tako da... Moram da pitam Milana sada, šta uopšte to mislite o festivalima? Da li, na primjer, ovaj vaš festival udružuje region? A šta mislite uopšte inače o čitavoj toj atmosferi nekoj festivalskoj? Pa dobro, festivala u Srbiji ima dosta. I u regionu ima dosta. Upravo mi se opredelimo na festival narodne muzike. Daj Bože da ih ima još više, daj Bože da ih ima u svakom gradu. U Srbiji ja želim svima sve najlepše, ali ako je festival, prvo i osnovno je da bude na TV. Jer da, da. Ja ove što ih nema na TV, ja to zovem Facebook festival. Ako se pevač ne pojavi na TV, čemu festival? Da, da. Iako nije takmičarsko dela. Zbog toga kažem i daj Bože ima u svakom gradu u Srbiji, da ih ima što više, da sarađuju tekstopisci, kompozitori, pevači, da nas ima, da nas ima i da, da se ima, može slušati pesma bilo čija, a samo nek se čuje. Gdje je vaša pesmarica? Ja sam izdao sedam. Pa ne sad u rukama. Da pustimo Branku i Zorana da nam pročitaju neku vašu pesmu, a to koja vam je favorit. Evo, za Šabana Šaulića sam pisala. Kad je poginuo, došla inspiracija. Veliki si ti kralj bio, svoj talenat nisi krio, za muziku dušu dao, publikom si ti vladao. Pa refren. Ode, druže, rano Bogu, da verujem još ne mogu, lepe pesme si pevo, moj si život ulepšao. Sada pevaš anđelima, uvek drag si bio svima, tvoje pesme pravo blago slušala sam uvek rado. Sada kada tebe nema, tužna čak je i arena, ostao si uspomena koju druga zemlja nema. Ja se nadam da treba nekog čas njega i da snimi ovo. Pa da se javi neki, da možda, neki ne pevač. Pa dobro, pa da, da ponudi. Da ponudi, evo nadam se da će da čuti ili da publika koja gleda te. Jeste, on je zaista bio divan i zaslužuje to, ali naravno svakako ne znam, Branka, da li hvala neko... što uopšte eto tako mislite i na... Volela sam ga kao pevača, znači mnogo i cela zemlja ga volela. Lepo. Da, vaša pesma? Da, evo tekst ove pesme što je snimljena i što večer, sutra ide na festival. Devojke iz grada. Zbog lepote devojke iz grada ja ostavih moje rodno selo. Nisam svoju poslušao majku, krivim sebe, srce tako htelo. Još me bole suze moje majke, proklala je devojku iz grada. Vratit ću se ja u moje selo, jer se meni stajala majka nada. Nema sreće u velikom gradu, vratit ću se ja u moje selo. Ostavit ću sve gradske ljubavi, jer ih srce nije ni volelo. Želja mi je sve veća i veća, jer ne mogu bez svog zavičaja. Uželo sam se svoje rodne kuće, moje majke, njenog zagrlja. Divno. Evo baš. Moram da vas pitam, ja pišem neke tako, kao da kažem, romane, ali ne pišem pesme i od uvek sam se prosto divila ljudima koje pišu pesme, jer mislim da je to zaista teško. Ja sam inače završila glumu i mi smo imali prosto i jedan period kad smo radili poeziju, znam koliko je to teško kada treba da se recituje na jedan određeni način. Odakle ta inspiracija i nekako sam ja uvek razmišljala da možda ta poezija se najviše inspiriše iz te neke boli, a što ste vi spominjali razvod. Kad smo srećni i nemamo vremena, Milane, da li je to nekako... taj trenutak kada dolazi, kako kažu, papir trpi sve, možda baš neki težak period u životu. Znate kako je u filmu o Tomi Zdravkoviću, scena? Srećan čovjek ne piše pesme, nego tuča. Baš upravo ovo što ste vi rekli. Odavde je bol izašao. Da. I za ne pesme je bol izašao. Neka ne uzeće na ljubav. Da, ja na primjer redko sam napisao veselu pesmu. Ne umem, jednostavno umem. Nisam iz te priče. A nekako svadbenu da, ali veselu ne, nego uvek ili ona otišla ili on otišao. Je li to prosto teže ili se niste osjećali tako? Pa teže, nekako? Teže, puno teže. Ili kad ste bili srećni niste stigli da uhvatite papir i olovku?
Pa dobro, da, tako je, tu ste u pravu. Nemate kad za virologu. Da. Ali sad već, to je već, u ovim godinama to je već zanat, pa onda piše se. Da li ovo može postati zanat? Pa ono jeste zanat. Ima ljudi koji žive isključivo od tekstova. Mislite kao nalupaju nešto, a znaju dubodu formu? Ne nalupaju, što više godina, više iskustva. Jedno slaže reči. Znaju šta se traži, kao. I onda ga... Da li se traži, pa onda... Pravi kombinaciju. Ona piše i onda zna otprilike ko bi to mogao da iznese. Pa ti su vrlo pametni. Pa i pametni, pa pametni. Znate šta je pesama odbijeno da se ne otpeva, oni kad se nije postali hit kod drugog izvođača. I onda svađa. Da, ili ako je snimljena, pa... Pa znamo, pa to smo imali to, od javnosti svedočila Ani Nikolić, a Dimitrije Pavlović, to je ludilo bilo. Čak nismo ni toliko ni obraćali pažnje na tekstove dok nisu tako nešto u žižu došli prosto tako neki. Treba se malo više piše i priča da bi se čulo za pesmu. Jer ako samo se piše, a ne se pojavljuje ni dečenje. Dotakli smo se pevača. Ono što moram da vas pitam, da li je ostalo prosto neki pevač sa kojim niste sarađivali, sa kim biste voljeli da sarađujete, a također i za vas pitanje sa kim biste voljeli, za koga da napišete pesmu? Pa dobro, mene je ostao žal za Zoranom Kalesićem. Voleo sam i bili smo u nekom kontaktu, ali... Jeste dobar on, da. Mislim da čovjek koji je ranije pisao sve, pevao Sve smo bili hitovi, i tu mi je žal ostao za njim. I Mitra Mirića. To mi je malo, ako pošto mi je to iz mladosti, sam sve njegove pesme znao, za narodnjake. Da, da. Pričam, eto, to je ta moja želja bila, ostalo mi je. Ali bila nešto za neke zabavnjake, za neke... Pa nije, ja sam Miša Kovača sve pesme znao, to mi je omiljeni pevač Olije Radagović, Miša Kovača, sad ne nabrajam. Slušao sam ja muziku, ranije. Ja sam došla u kontakt sa Ćanom, ali na tome je ostalo da treba melodija za tekst. Ona je rekla da je tekst dobar, ali ja nisam našla nikog ko će da napravi melodiju da bi njoj to ponudila, da čuje. Jer ne uzima tekstove bez melodije. Evo, jedna od... Eto sad se to otvara novi problem. Koja bi ne, ima pevača, da... ovo što ona priča, ima pevača koji neće tekst nego sa melodijom. Dajte. Da. A kako da li vi sad izađete na kraj sa tim? Šta sad treba da budete i kompozitori? Pa ne, mi. Ne, ima kompozitor. Nego da se udružite se nekim. Da vi čak ponudite, izvini samo, kompozitor radi melodiju. Vi mu platite ili ne platite. I date tome što je naručio, njemu se ne svidi. Takvi slučaje koliko hoćete. Znači ima i to. Da. Pa što da vam kažem, Branka, ajde da zovemo Ćanu da nađe nekog za to komponovanje pa da izađe pesma. Pa preporučila mi dvoje kompozitora, ali do njih ne mogu da dođem. Pa da li će ti Milan malo da pripomogne to? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Zorane, sa kim biste vi volili da radite? Pa ima zanimljivih tekstova. Imam i tekstove za ženske pevače, imam i za muškarce. Ali imate nekog favorita? Pa, konkretno ne. Razmišljam o tome i sad malo više vremena imam, obrađujem te tekstove, dovodim ih u neku urednu veličinu, a što kaže koleginica, problem je traže svi sa muzikom. Mora su ovdje aranžman i muzika, pa hoće gotovo da... Pa ali imate neku želju da prozovemo, da poručimo ovako preko malih ekrana, pa možda nas čuje taj neki izvođač? Pa... Šta mislite, sa kim biste se dobro složili? Sa njom. Ne znam, stvarno ste me sad... Dobro, vidjet ćemo se mi još koji put. Njih za kolice dobra pesma, javit će se oni sami. Ima jako lepih tekstova. Evo i neka ljubavna tema i... Tako da će da... Naša je da stvara, da piše. Za sve ukus. Ima i kafanskih, bojemskih, ima i ljubavnih, nostalgičnih. Baš obradu više tema. Dakle, vi možete da kažemo, imate bogat asortiman i možete da pružite mnogim. Koliko imate pesma? Koliko imam? Napisanih, da. Pa imam, nisam objavio ništa. Spremam knjigu pesama, zbirku pesama da objavim. Stvari već je u proceduri, treba da izađe sad u junu mesecu, a poslije toga planiram da objavim i zbirku pesama. Koji je broj? Koji je broj? Koliko ih ima? Preko 200 pesama. Preko 200? Da, 20. Branka, koliko vi imate pesama?
Pa 365 dana u godinu, svaki dan po jedan tekst sam objavljivala i još sam pisala, tako da ne znam, sigurno imam. Oko 700 sigurno imam. Još imam Vas, neke koje nisu uopšte objavljene. Znači, kažem, Milan, da počnem da vas da ne pitam, ali da pitam. Pa dobro. Napisanih, što napisam, što objavim, pa oko preko 600 snimljenih pesama. Tako je, nema mnogo slobodnih neki, ja pravo da vam kažem, ja to uvijek kažem, da mi nije utek se, ja imao još 1000 napisanih pesama. Koliko se ja dam utek. A dobro, pa što radite onda? Pa ajde, volim, ja više volim da pomognem, nego da meni pomogu. Šta imate od toga? Ništa. Lepo reč. Ponekad i ružno reč. Ali mi kao publika imamo, dobro, da kažemo, nek prođe svaka pet od deseta. Ja pročitam njenu pesmu. Da. Ja joj iskomentarišem. Nemoj to, pa evo i onda pošaljem privatnu poruku. A znači vi uređujete? Ne uređujem, nego... Pa pripomognete malo onako. Nemoj tako, jer to neće niko da ti snimi tako ako te reči koristiš. Da mi kritiku u dobrom smislu. Da, vole neke, da se vezuju za neke reči pevači, tako? A ne za reči, ali ako... Pesma je čista matematika, tekst, slog, rima, metrika i šta treba drugo. Još kad ima nelogičnosti. Ko što ona kaže? Svaki dan piše. Ja možda u 3 mjeseca napišem je. Sad to koju napišem proći će. Ja sad kažem, nemoj da brzaš. Polako. Nije samo biti, liti, kriti, miti, polako, nego nek ima suštinu, nešto. Da. E sad, imamo TV reviju, dakle, festival lepih pesama i tekstova. I odakle su uglavnom ti vaši tekstopisci koje pozivate? Mi smo najstarije udruženje u regionu, 37 godina je prošlo. 27 festivala organizovali, pa nudili ovoj državi i dali 700 pesama, tekstova novih, pevača, kompozitora. Svaki festival bio na TV, preko vaše televizije. Sarađujemo, pevači su i tekstopisci iz Crne Gore, iz Bosne, iz Hrvatske, iz Austrije, iz Nemačke. Svi su dobrodošli kod nas. Svi. I svi dolaze na naše festivale zato što znaju da je to lepo, jer mi ako se bavimo muzikom, treba smo nasmejani. Da li postoji neki uslov? Ne. Mogu ako imam jednu napisanu pesmu? Može, kako ne. Pa tamo, i još bolje nego što ima onaj 50. Jel da? Jer da bude odskočan daska. Imam neke koleginice koje pišu. Pa ne ja, nego su me pitale. Pitale su me neke koleginice iz informative kada sam dolazila na snimanje i koje imam neku pesmu kome da se obratim. Ljudi ni ne znaju kome da se obrate, gde to da vide, gde da čuje. Kako kuci u bilo gde naći će nas na svim društvenim mrežama. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Da li želite nekoga da pozdravite? Sve ove pevače koji nas gledaju, da uzmu vaše pesme. Sve pevače i mog gazdu u Negoti gde radim. Vi? Sve ljubitelje dobre poezije. Ja držim... Nekada slušaju i gledaju. To će biti takmičarski deo TV revije? Ne, nije. A nije, ovo je TV revija, da. Pošto obično je utek do sada bio takmi. E, ovo je uživanje u lepim pesmama. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Mi nastavljamo emisiju Kafenisanje sa vašim drugim kolegama. Napravit ćemo jednu malu smenu u grupi. Poštovani gledalci, ostanite uz Kafenisanje, pa ćemo vidjeti u drugom bloku još troje tekstopisaca koji će naravno zaseniti sve na budućoj TV reviji.